Palenta iz rerne bez prethodnog kuvanja i meso preko nje. Sve zajedno čini jedan od najbržih i najukusnijih ručkova koje možete napraviti. Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Danas ću vam pokazati jedan tako jednostavan recept za najjeftiniji ručak koji možete pripremiti za cijelu porodicu, a pritom se sprema toliko brzo da vam neće biti potrebno ni ukupno 10 minuta. Za početak možete iskoristiti jednu malo veću glavicu crnog luka koju ćete iseći ovako na neke ploškice, odnosno na tako neke trakice. Zatim ćemo upotrijebiti meso. Ja sam u mesari kupila ovako pileću džigericu, pa ću sada nju iskoristiti i baš se radujem da je pripremam jer jako dugo nisam ništa spremala sa njom, a mnogo je volim. Ona je izuzetno povoljna, još pogotovo ako pronađete neku domaću, zaista bude savršeno. Naravno možete iskoristiti i neko drugo meso po vašem izboru. Ovdje ima ukupno 300 grama pileće džigerice, za ovaj recept bit će dovoljno. Na samom početku mi ćemo prvo malo da mariniramo meso. Ovako zajedno sa crnim lukom, tako da ćemo dodati 1,5 supenu kašiku vegete. Vi možete i manje, možete koristiti samo so. Pored toga, ja ovdje imam soja sos koji je sa smanjenim sadržajem soli, zato sam koristila malo više vegete. Pa ću dodati unutra tačno ovako 2 supene kašike. Inače, mnogo volim da mariniram meso sa soja sosom. Možete kupiti bilo koji, ima dosta i povoljnih. Bili su neki japanski dani u jednoj prodavnici, tako da sam ja dosta povoljno kupila ovaj soja sos i dosta dugo mi traje. Zajedno ćemo izmiješati i ostaviti tako da se marinira zajedno ova pileća džigerica sa lukom i začinima dok mi ne pripremimo ostale sastojke i verujte mi na reč, već sada jako lepo miriše marinada, a ukus božanstven će biti. Sada ćemo koristiti palentu, ukupno 200 grama na palente možete izmeriti. Unutra dodajte 1 supenu kašiku ulja. Pored ulja, s obzirom da palenta se u ovom receptu priprema iz rerne, želimo da bude kremasta kao kada bismo je kuvali na šporetu, ali želimo da ubrzamo proces, tako da ćemo unutra dodati 1 veliku kašiku kisele pavlake i sipat ćemo preko 300 ml vode. Možete da koristite i 300 ml recimo buljona i supe, ono što imate trenutno, to iskoristite. S obzirom da sam ja jako lepo marinirala meso, nisam željela ovdje da dodajem nikakve preterane začine, jer će sve zajedno biti jako lepo začinjeno. Sada možete uzeti mutilicu i lepo zajedno sjediniti ovu palentu sa kiselom pavlakom i vodom. Treba da dobijete ovako malo gušću smesu. A dok mi ovo pripremamo, ja želim da vas pitam da li ste ikada u životu pripremali palentu na ovaj način, odnosno iz rerne, a mislim da ćete se oduševiti. Dodat ću jako malo začina za piletinu, dakle sasvim malo, s obzirom da je pileća džigerica, lepo će se uklopiti, ali i ne morate ništa ako budete ovako lepo marinirali meso. Sve zajedno sjedinite i ja ću vam sada na kratko samo prikazati otprilike da vidite gustinu i kako izgleda palenta. Zaista savršeno i u ovom receptu će tako lepo doći. Koristim tepsiju koja je dimenzije 20 x 30 cm. Sipajte ulje da pokrije dno, otprilike oko 2 supene kašike ulja ili možete ovako jednostavno sipati. Samo se lepo potrudite da razmažete ulje jednako sa svih strana da nam se ne bi slučajno nešto zapeklo. I sada ćemo slagati. Prvo ređemo ovaj deo sa palentom i zaista neverovatno ovako sada kada pogledate nećete verovati koliko ćemo dobiti sočnu, mekanu, finu palentu. Ne treba da se plašite da će ona da bude recimo tvrda jer će upiti svu sočnost iz mesa, iz marinade i iz još nekih ostalih sastojaka koje budemo koristili, tako da će biti savršeno.
Tamo nam se i meso sa lukom lepo jako mariniralo i sve jako lepo zamirisalo, pa možete odmah preko ove pomešane palente da dodate i meso. Ručak savršen, kompletan, iz rerne, brz, jednostavan, možete ga pripremiti kad god poželite, toliko brzo, toliko ukusno. Mislim da će vam se ovaj recept mnogo dopasti. Sada ćemo koristiti još nešto povrća. Ja ovdje imam 2 crvene paprike šilje, pa ću njih upotrebiti. Ukoliko želite, možete ih iseckati ovako na neke veoma tanke trake. Meni se mnogo sviđa u ovom receptu, jer dobit ćemo neki spoj, da kažem, i kao neke azijske i naše domaće kuhinje, tako da baš mi se sviđa da ovako isečemo, i zašto ne bismo malo kombinovali. Vi ukoliko imate neko drugo povrće, slobodno dolazi u obzir, svako će jako dobro doći, bitno je da upotrebite, zato što će povrće pustiti također svoju tečnost, a to palenta voli i lepo će da omekša i da poprimite fine ukuse. Tako da ćemo odmah preko mesa i luka da poređamo i ove tanke trake od crvene paprike. Znam da i vi mnogo volite ručkove iz rerne, a i ja, tako da se nadam da će vam se i ovaj dopasti. Zatim, za ovaj recept upotrebite i jedan veći paradajz. Paradajz možete da isečete ovako na što sitnije kockice. Ukoliko imate recimo 2 paradajza, onda možete iskoristiti 2 paradajza i 1 papriku. Na ovu količinu mesa i palente taj odnos povrća bit će sasvim dovoljan, ili ukoliko vi imate neko drugo povrće, ali otprilike 3 komada tog nekog povrća bit će dosta da pusti sok i da lepo omekša i zamiriše. Poređat ćemo paradajz preko paprike. Mogli ste ga i pomešati, međutim ja volim da paradajz bude posljednji iz prostog razloga što se ručak neće zapeći, odnosno onako gore prepeći, nego će taman paradajz lepo da otpusti svoj sok, sve će da bude sočno, mekano, lepo ispečeno, ali neće se od gore stvrnuti. Možete još malo začiniti, neću preterivati sa začinjom, jer meso je stvarno jako lepo začinjeno zato što smo koristili i soja sos, tako da će biti sasvim dovoljno da stavimo malo bosiljka, vrlo malo bibera sam stavila i za sam kraj sam dodala još malo peršuna, ali ovo je po moje volji. Odnesite u rernu koja je jako dobro zagrejana na 200 stepeni da se ovaj naš ručak peče. Peče se oko nekih 40 minuta, nakon toga rernu možete isključiti i ostaviti još nekih možda 5 minuta. Vi svakako pratite, jer nije svaka rerna ista, ja sam vam sada rekla kako se peklo u mojoj rerni. Kraj izgleda ovako, jako je lepo sočno, možete da vadite kocke ovog ručka, toliko lepo miriše da vam ne mogu opisati. I ja sam se sada potrudila da vam snimim ovako iz nekoliko kadrova da vidite kako izgleda. Baš je jako fin prilog ova palenta i stvarno je poprimila te lepe začine iz mesa, tako da po meni nije bilo potrebno više da začinjavam palentu. Sve mi je bilo savršeno sočno, mekano, sasvim lepo začinjeno. Naravno, vi začine možete uvijek po svojoj želji. Evo sada ćemo ovako jedno parče čisto da vidite. Stvarno ovako izgleda zamomno, izuzetno i ukusno, pa se nadam da će se i vama dopasti. Mnogo volim da čujem vaše utiske. Nadam se da sam vam dala neku novu ideju za ručak. Hvala vam mnogo što ste bili sa mnom u ovom receptu i ljubim vas sve puno.